Evo nas, dragi naši gledalci, ja se nalazim u jako lepom društvu. Deca su nam unala radost i osmeh u naš studio. Pričamo o vrlo zanimljivoj temi, produženi boravak u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Vranju. Deco, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Kako ste ovo lepo uvršpali. Najprije ću predstaviti profesora razredne nastave, Aleksandru Rajković. Dobar dan, Aleksandru, dobrodošli. Hvala što smo se ugostili. A vi ćete se sami predstaviti. Hoćemo redom. Izvoli, Lutko, tebi. Ja sam Hana Zupančić. Koji razred? Drugi. Dobro. Ja sam Lana Jović, drugi sam razred. Dobro. Ja sam Nina Smijelić, prvi razred. Ja sam Nina Nastić i prvi sam razred. I? Ja sam Ema Milić i prvi sam razred. Ti si blažen među ženama. Jedini dečko danas. Yes. Da, tako, deco, kako ste danas? Super. Jeste lepo raspoloženi? Da. Kako je bilo u školi od jutras? Lepo. Je li pala neka petica? Pa, da. Iz kog predmeta? Svakog. I svakog predmeta, vi svakodnevno dobijate pljušte, petice, samo tako. A je li ima jedinica? Pa nema. A bilo bi dobro da dobijete bar jednu jedinicu, čisto da vidite kako to izgleda. Džak niz, džak ako ne dobije jedinicu. Ima vremena. Ima vremena, školovanje je tek pred vama. Dobro, deco, evo ovdje smo da kažemo koju reč o produženom boravku. Posljednjih dana dosta govorimo o tome zato što mnogi roditelji ne znaju da produženi boravak u osnovnim školama postoji, ali je to vrlo korisno za roditelje. Dakle, dok su mami i tate na poslu, deca ne moraju da sede sama kod kuće posle škole, već je zato organizovan produženi boravak u školama. Aleksandra je profesor razredne nastave koja radi sa decom u produženom boravku. Pa evo, Aleksandra, malo da nam približite kako funkcioniše produženi boravak u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Vranju. Produženi boravak je generalno ovaj projekat koji omogućava roditeljima da na najbolji mogući način reše problem zbrinjavanja dece mlađeg školskog uzrasta, kada posle nastave odlaze kući i bez nadzora starijih provode vreme do dolaska roditelja sa posla. Produženi boravak zaista zato i postoji, tempo života je zapravo nametnuo potrebu jednog ovakvog projekta koji je svakako zaživeo. Evo, mi smo po prvi put, osnovna škola Vuk Karadžić otvorila je produženi boravak septembra meseca 2015. godine i evo od onda godinu i po dana već funkcionišemo super, zaživo je boravak. Tako da procedura je takva da svaka škola podnosi zahtev ministarstvu. Yes. I ministarstvo će odobriti kada? Ne odobrava svim školama. Treba da se ispune neke uslove. Pa svakako, da, to je taj tehnički deo. Konkuriše se sa projektom, jel? I dobija se odobrenje od ministra. Ustanove se da li postoje adekvatni uslovi, da li postoje interesovanje. Raznih je tu procedura zapravo. Uh-huh. I kada se svi uslovi ispune, dobija se i to odobrenje. Dakle, potrebni su prostorni, higijenski uslovi, da sve to lepo izgleda, da se deca osjećaju u svojoj kući. I zanimljivo je da te prostorije u produženom boravku imaju jedan deo gde se rade domaći zadaci, to su školske klupe, a drugi deo onako malo opuštenija varijanta. Jeste. Znači, razlikuje se produženi boravak, se razlikuje od redovne nastave. Konkretno naš produženi boravak je jako lepo sređen, prijatan je ambijent, ovo i deca će sama da vam kažu. Imamo zaista dve prostorije koje su zapravo spojene, ali i odvojene na neki način. Imamo klasičnu učionicu sa tablom i sa klupama gdje izrađujemo domaće zadatke, znači radimo onaj deo koji je imperati zapravo u boravku, a po završetku domaćih zadataka prelazimo u tu sobu za odmor, tu imamo razne rekvizite kojima se, igraju, tako, odmaraju. Dobro. Ajde sad vas da čujem, hoćemo redom. Kako beše, šta smo rekli, Hana? Hajde, Hana, da nam ti malo kažeš kako je tebi u boravku, šta ti se sviđa, šta ti se ne sviđa, šta radiš tamo? Pa meni je super u boravku, sve mi se sviđa, ali mi se najviše sviđa kad pevamo, kad plešemo i kad imamo žurke. Imate žurke? Da. Slušate muziku? Da. Jao, pa vam je baš lepo. A radite domaće zadatke tamo? Da. Tako da kad odeš kući, onda si slobodna, je li tako? Da. Dobro, da čujemo Lanu. Ajde, Lana, ti nam ovo prenesi. Pa meni super u produženom boravku, ne bi ništa zamenila. Imaš neki predlog? Šta je to što ne radite tamo, a ti bi volela da radite? Pa ne znam, tamo nam je super, ne znam šta bi dodala. Jeste nekada organizovali karaoke, na primjer? Pa
Možda nisam tad bila, ne znam. Aha. A da, eto ideje, eto ideje. Možete da predložite pa da organizujete i to. Važno. Ova tvoja drugarica je samo što nam se ne uspava ovde. Uporno se smešta. Nema problema, ko u svojoj kući? Ti si navikla ovaj, u produženom boravku da ti bude prijatno. Da, da se opusti, tako. Znači, samo opuštena. A, vas dve ste rekla da volite da čitate, da volite da pričate, pa ste ponele sa sobom neku pesmu. Pa ćemo da je čujemo. Da. A čija je to pesma? Ko je napisao? To su mi svi zajedno napisali u boravku. Da. Tiče se zapravo našeg produženog boravka, pa evo neka... Ajde, da čujemo. Evo, ovo je vaša kamera, gledat ćete u ovu kameru da vas gledaoci bolje vide i čuju dok budete čitali. Ajde, zvonite. Vukov produženi boravak. Jače? Mi smo đaci Vukovci i ponosimo se time. Bez ikakvih poteškoća narežemo rime. U stihu sada bismo hteli nešto da kažemo. Najbolji smo u tome, poslušajte, ne lažemo. Od 2015. godine, oktobra meseca, jedna novina školu preseca. Direktor je rešio i nije pogrešio da otvori produženi boravak za đake, učenike drugog razreda, a naročito za prvake. Boravak produženo Vukove škole, od kako je otvoren, sva deca vole. Posle škole, kad nema kuda, učiteljica Aleksandra zove ovuda, ovuda. Dok naši vredni roditelji posluju, prvaci i drugaci u boravku ostaju. Roditelji mogu bez brige biti jer znaju da će nas sigurno ostati. Galamimo puno puta dok učiteljica kosu čupa, a potom se tako naroguši da joj para izlazi na uši. Tada nam je jasno, za salu je kasno, trenutak je da shvatimo domaćeg zadatak da se latimo. Prioritet je taj naš domaći zadatak, bez obzira da li je dugačak ili kratak. Učiteljica vodi strogu evidenciju, čiji domaći je tačan, a čiji za korekciju. I direktor nam često svrati, jer naš rad voli da isprati. Disciplina se uvek dotakne, da znamo da mu ništa ne promakne. Na sve su mislili direktor i učiteljica. Ima rešenja i kad nas glad zagolica. U kuhinji školskoj naše tetkice divne spremaju nam tople obroke silne. Bude tu musaka, pa su i grašak čorbica, a petkom je riba, beli krompir supica. Ukusna jela uvek i salata prati, a za dezert nam na sto i jabuka svrati. Iz uprave škole svi se trude da nam lepo u boravku bude. Razne igračke donose nam stalno, kao da lepo nije dovoljno, već da nam bude sjajno. I ko posle svega da ne voli školu, kad nam je ko druga kuća? Maze nas i paze ovde, sve od mraka do svanuća. Reći ću vam u ime svih nas, nek se čuje nasav glas. Hvala školi što nas voli. Kad jednom odavde budemo otišli, s razlogom će srce da nas boli. Ma bravo, pa mi nemamo više o čemu da pričamo. Vi ste sve rekle ovom pesmom, dakle, šta ručkate, kako, šta smo rekli, ono, ko se čupa za kosu, čupa samo učiteljica sebe za kosu od muke. Pa tako, tako, šaljivog je karaktera ovoj pesmi, pa sve to ubaci. Izlazi para iz muke. Jel tako? A šta najviše volite da ručkate? Pa, sve. Znači, kad je vreme ručka... Mislim, lepo je sve. Sve je lepo za ručkate. A ručak praćaju roditelji, jel tako? Da, da, plaću, oba plaću. Obožavamo i kad nešto imamo za dezert. Aha. Mislim, sokiće, baču labio. Dobar, ajde, pošto se vas dve raspričala, evo, završile smo sa Hanom i sa Lanom, da čujemo sada Ninu i Ines. Ines, ajde malo tvoje utiske, da čujemo kako je tebi u ovom boravku. Ja više voliš onaj deo kad radite domaće zadatke ili kad završite pa se igrate? Pa meni je sve u redu, ništa nema drugo. Uh-huh. Volim ovo. Šta? Sve. Sve voliš? Da. A domaće zadatke, jel uspeš da završiš sve u tom produženom boravku ili nešto ostaviš kod kuće? Uvek uradim u produženom, ali ponekad to se desi kad nemam vremena i onda kući malo uradim i to je to. Dobro, a kako izgleda onaj drugi deo kad završite sa domaćim zadacima? Šta radite? Pa on, kad završimo, onda učiteljica nas pita nešto. Ako završimo brzo, onda nam da svesku iz produženog i onda crtamo
ili pišemo, prepisujemo, vežbamo. Pevate? Da. Dobro. Ponekad imamo i nešto da prepišemo, zadatke i to. Dobro, je li stroga tišina onako kao na pravom času ili malo opušteno, opuštenija varijanta? Malo opuštenija. Možete malo da se relaksirate, je li tako? Da, ali učiteljica smiri to. A je li stroga učiteljica? Onako. Onako, pa mora malo, šta misliš ti, je li treba učiteljica da bude stroga ili treba da bude popustljiva? Pa treba da bude stroga, zato što mi kad pobesnimo kako će ona da nas miri. Pa tako je, zamisli samo koliko je vas u učionici i kad svi, kako ti kažeš, pobesnite, šta će ona jadna sa vama? Znači, da. Učiteljica mora da bude autoritet i morate da je slušate. Da. Dobro, e sada je na redu Nina Nastić. Nina, da čujemo tebe. Pa, meni se najviše sviđa kad izađemo napolje, onda pravimo, crtamo s kredama, svašta nešto, crtamo devojčice, dečake, kućice, svašta. Dobro, a kako reaguju tvoji roditelji, recimo, ti si na sigurnom posle časova, sa drugarima, sa učiteljicom, radiš, kvalitetno ispunjavaš to svoje vreme, šta kažu mame i tate, su zadovoljni dok su na poslu? Pa, oni su vrlo zadovoljni i kažu da je... Da je tamo očigledno kao da je dečija radost. Znači, vi se tamo igrate, družite, da. A kad se umorite, je li neko spava? Ili imate kutak za spavanje, za odmor? Imali smo kutak, ali sad pošto je radi. Dobro, sada je rekonstrukcija, pa je možda malo preuređeno, ali rekla bih da ste vi neumorni, tako da nema vremena za spavanje. Da. Dobro, koga nismo čuli, Emila, ajde Emila da čujem i tebe. Pa, meni je dobro u produženom, sviđa mi se sve, crtam ponekad i sve to, radim aktivnosti i lepo mi je kad izlazim napolje i sve to. Kad se igraš? Da. A imaš fasciklu? Kako? Donio je fasciklu, onda pokaže crteže. A imaš fasciklu? Ono je fasciklu da se... A gde su crteže? Pohvali, evo tu i naš portfolio ako hoćete da prelistate. Aha, hajde malo da vidimo da li ćemo uspjeti to sad sa kamerom da... zoomiramo. E sada da kažemo našim gledalcima da je Emil blizanac, brat Ines, jel tako? Vidiš kako se ono odmah uključila da ti pomogne. Šta treba da pokažemo? Jednu zelenu fasciklu. Ili možeš da nam pomođeš? Tu su naše aktivnosti, a fasciklu. Dobro, evo, ovako ćemo, ako uspemo kamera da to zoomira, vidimo ovdje neke jutarnje aktivnosti. Evo ovako. Jutarnja gimnastika zapravo. Tako. A šta se ovdje radi? Ovo nam je aktivnost igra bez granica. Bravo, bravo, bravo. Naše škole. To su nam rukotvorine od lišća i od kestenja. A vi ste baš vredni, baš ste kreativni. Kako da ne, deca su zaista kreativne. Ovo to je izrada maskica. Dobro, a što smo rekli, 30 dece za sada u grupi? Pa interesovanje je veliko, zaista. U nekim momentima plašila sam se da će premašiti kapacitete boravka, pošto zaista postoji realna potreba roditelja za boravkom. Ali smo se... Za sada snašli, to nije obavezno, nije obavezan dolazak, tako da kad jedni ne dođu, drugi dođu, tako da... Ali ima više dečaka ili devojčica? Pa podjednako ih ima, podjednako, zaista možda. Mislim, svakako nas ima. Dobro, a razmišlja možda direktor o tome, ukoliko je interesovanje roditelja veći, da se otvori još jedno odeljenje? Naravno, razgovaramo o tome, apsolutno, pa ćemo vidjeti od septembra. Mislim da ovako ništa zvanično ne obećavamo, ali razgovaramo na tu temu, možda čak i za treći i četvrti razred, vidjet ćemo. Dobro. E sad, ja sam čula da lepo pevate. Hoćemo da pevamo? I da tako završimo našu priču. Dobro. Samo pre nego što čujemo pesmu, da učiteljica kaže, rekli ste da je vrlo naporno raditi sa decom. Vi ste radili u nastavi kao profesor razredne nastave, ovo je nešto sasvim drugačije. Ipak je napornije, je li tako? Pa dobro, napornije jeste, ali i zanimljivije, moram da priznam, zaista. Ove razlike koje su na klasičnog rada u nastavi, veći je broj radnih sati sa decom, ali je bez sumnje zanimljivo, izazov jedan. Znači, ima jedna smena od 10 do, kako smo rekli? Od 10 do 16 časova je ove godine, radno vreme boravka. Znači, tako da 10 dolazi i pre nastave i posle nastave. Dobro. Može li Emil prvo da pokaže svoje crteže? Posle ćemo crteže da pregledamo mi lepo na tenane, a sad ćemo da pevamo, može? Ajmo, 3, 4, sad. Da čujemo šta se spremno. Izvolite. Mi smo đaci škole stare, još smo deca, još smo mali, al' su našoj staroj školi jedno slano ime dali, Vuk
Karadžić na njoj piše, mi smo na to ponosni, naša srca srećom dišu, mi smo za to radosni. Bravo. Bravo, deci. Svaka vam čast. Rekla bih da je vama vrlo zabavno tamo, a poenta cele priče je da su roditelji bezbrižni, spokojni i zadovoljni. Zadovoljni ste vi, svi su zadovoljni, jedna lepa priča, je li tako? Yes. Želite da poručite na kraju nešto roditeljima? Ja bih sam iskoristila priliku da pozovem se buduće prvake, eto, da dođu u našu školu, da postane našu školu, da obavezno svrate do boraka, da vide šta ih očekuje, eto, kad izvanično postanu prvaci. Dobro, želite da pozdravite nekoga? Posebno drugaru u školi? Hoćemo? Ili ima neku simpatiju? Ne. Nema. Koji ima simpatiju? A ti imaš simpatiju? Hoćeš da pozdraviš simpatiju? Može. Pa hajde. Kako se zove? Hoćemo reći? Dadija. Jao, pa sve smo otkrili. Evo, pozdrav za simpatiju, pozdrav za vaše drugare u školi, pozdrav za učitelje, direktora, pa hvala vam što ste nam ulepšali ovaj dan. Hvala vam što ste nas pozvali. Družit ćemo se ponovo, sigurno. Važi? Hvala vam. Deco, doviđenja. Doviđenja. Eto, poštovani gledalci, učenici osnovne škole Vuk Karadžić u Vranju, bili su gosti naše emisije. Pričali smo o njihovom boravku u produženom boravku. Dakle, šta oni tamo rade, šta je dobro, šta im se sviđa, šta im se ne sviđa. 10 sati, 21 minut, idemo dalje.